Stevo, nemoj da mi kažeš da vi tu dolazite, prolazite. A evo tu prolazim, nemoj gdje. Za sad tu prolazim, ko će ti doko? Lene. Evo gdje prolazim. I tu idete, ali ono blato ima. Tu idemo, onaj deo gore. Juče je pročišćeno to, juče sam ja sve to očistio. Ali opet ima blato. I kako dođeš do one strane tamo? Skroz izadimo tamo, pa pored Nišavu. Da, peške ideš ili? Peške. Bicikla, može bicikla, ali... Ali... Čoveče, nosimo kad je blato. A? Kad je blato, mi je nosimo. Mučimo se. Koliko ti treba to? 5 minuta da stigneš tamo? Šta mi treba od kuće? Od kuće sam tu za 15 minuta vama. Kad idem okolo, moram da idem kolima, a kola više ne vozim. Pričamo mi da